Najveća moja nagrada to je što sam uspio da odem u Japan na olimpijadu. To je velika stvar i naravno većinu sam ja to skupljao dugo novac da imam te troškove i putovao sam vozom. Putovao sam vozom i brodom. To je trajalo prilično dugo, znate, jer preko Rusije i Sibira ne može se tako lako stići. Avionom nisam htio da letim jer ja ne volim da letim avionom zato što ništa ne vidiš. A meni su važni da ja sve što prođem da vidim. I tamo sam isto u Tokiju onda napisao evo ovu knjižicu. To sam čak i naslov eto na japanski način kako oni pišu. Odavde Bakov Jaša, Japanska olimpijada, ovako jedno ispod drugog. Ja putujući u Japan odlazio sam u poslanstva da dobijem vize i odem u Japansku i tamo mi naravno dali su mi besplatnu vizu. Ali pita me tamo službenik, konzul ili ambasador, kaže, dobro, kaže, imate li vi kartu za Japan? Nemam, reku, kupit ću tamo kartu više, kako se to kod nas kaže. I on se naravno na to smeo, kaže, pa znate da u Japanu već godinu dana niko ne može da kupi kartu. Pa rekao, dobro, a vi meni samo dajete vizu, a vi se ne brinite, rekao, ja ću se već snaći. A inače, japanski sam učio 3 godine prije toga spremajući se, jer ja sam, kad sam u Berlinu učestvovao na olimpijadi, 36. onda sam odmah sljedeće je trebalo da bude u Tokiju 40. ja sam bio onda mlad i spremao sam se da ću ići u Tokiju i već sam počeo onda da učim japanski. Nabavio sam jednu japansku mađarsku knjigu i učio sam polako. Međutim, došli ratovi i tako, ja sam to zaboravio. Prestao da sanjam o tome kad, 28 godina posle toga, eto olimpijada u Tokiju i ja sam rešio da idem makar samo da vidim. I dospeo sam naravno, putujući preko velike Rusije i Sibira, vozom. Tu sam naravno imao puno doživljaja koje sam ovako morao izostaviti jer bi knjiga bila suviše velika, ali neke detalje sam i iz toga inao. A kad sam došao u Japan, naravno prvo mi je bila briga, dođem među naše tamo u olimpijsko selo, rekao, druže Arture, druže Šefe tamo, Bata Ercegan i ostali drugovi moji, rekao, dajte kartu, rekao, ja nemam ulaznicu. Oni se smeju, pa kaže, Jašo, mi ne možemo da nađemo kartu ni za jednog člana naše ambasade u Tokiju koji nije imao ulaznicu. I onda šta sam mogao nego otišao kod Japanaca, redom od kancelarije do kancelarije, dok nisam došao kod onoga glavnoga koji izdaje karte za turiste. I ja njemu dođem tamo, i šta je zgodno bilo, znate, oni svi znaju engleski, ja isto tako engleski znam, ali nisam hteo, ja se pravio da ne znam engleski, nego ja njima kažem, reku, na japanskom, koliko sam znao, mucao, reku, možete, reku, sa mnom govoriti, reku, samo ili Jugoslavgo ili Nihonjgo, a Nihonjgo to je japanski. A on gleda, kaže, pa reku, da. I onda smo japanski, znate, polako. Ja njemu kažem, reku, kipu o kate kudasai. Reku, dajte kartu, reku, drugovi. A, kaže, pa nema, reku, a dobro, koliko je stranaca tu ima? Kaže, došlo je oko 35.000. Pa reku, a je li neko učio, reku, japanski, da bi mogo to ovako da malo razume bolje i tako. Pa kaže, slabo. A rekao, da li je neko naučio himnu da peva kad bude otvaranje? Kaže, niko. A ja onda ustanem, stanem onako kulturno, mirno i počnem, razumete, njemu japansku himnu. To je glasilo otprilike ovako. Kimi ga jo Sazare Ishino Iwaoto Norite Koke no sam ja ovo otpevo, bilo je 60 najmanje tih tamo prodavalaca karata činovnika, svi su stajali, čutali, a ovaj šef gleda, kaže, metne mi ruku na rame, kaže, omači kudasai, izvolite, kaže, čekati.
Rekao, čekat ću, brate, kad sam toliko putovao. I on izišao, Japanac gleda u mene, ne može, šta ja znam, on to, njemu to bilo neobično, i otišao, ja dotle sa njegovom tamo sekretaricom malo, koliko sam znao, rekao sam joj lep komplimenat, onako kako ona lepo izgleda, da li bi ona pošla sa mnom. Ja sam rekao, neženjen i tako i te, znate, stvari. I ona hoće, kaže, samo ne zna, kaže, srpski. Pa rekao, naučit ću ja tebe tamo. I u tom, prošlo tako nekih 6-7 minuta, 8, dođe taj glavni činovnik, službenik, i meni sve karte za atletski program, za 8 dana, izbroji, i tu sam naravno ja to platio. Hoću još jedan detalj da vam donesem, kako mi je jedan, taj moj đak, poslao $20 u Japan kad je čuo za to moje putešestvije. Evo njegovog pisma. Novi Sad, 30. septembar 1964. Dragi Čika Jašo, smatram da je vaš put u Japan podvig dostojan poštovanja. Želim da ja tome nešto doprinesem. Dostavio sam stoga na vaše ime $20 koje na svoj pasoš možete podići u Bank of America Tokio. Nadam se da ćete dozvoliti svom bivšem učeniku tu malu pažnju. Novac će biti tamo najkasnije 12. oktobra. I ja sam naravno, kad sam $10, kad sam čuo za to, bio neobično srećan, i odmah sam, eto, baš i sa tim dolarima sam posle platio i te ulaznice.